intenzivno vršimo kontrolu parkiranja na novim uređenim trotoarima. Ono što je prilika da apelujemo na naše sugrađane da sve one ulice, ja ne bih da ih ponavljam, koje su u poslednjih par godina rekonstruisane i novi trotoari prevashodno služe za prolazak pešaka, a da parkiranje za vozila nije, da vozila ne parkiraju na tim trotoarima. Ja znam da imamo dosta vozila, da parkiranje jeste problem, ali da s druge strane imamo primetbe i pritiske od strane sugrađana koji jednostavno žele da ti prolazi, pešački prolazi, odnosno trotoari, budu samo za prolaz pešaka. Da, ako pogledamo broj vozila u odnosu na broj parking mesta, zaista je velika razlika, pa da li je možda rešenje za smanjenje tih gužvi kada je reč o parkingu izgradnja montažne višespratne garaže? Pa, ta ideja postoji već dugi niz godina. Znači, mi smo imali razno razne ideje i analize. Izgradnja dvoetažne garaže zahteva jedan veći prostor i to je dobro samo ukoliko analiza pokaže da će se stvarno dobiti u odnosu na investiciju povećani broj parking vozila. Naravno, imamo već nekoliko ideja za nova parking mesta, ali o tom potom, kada budu izrađeni projekti.